Proslavljeni srpski košarkaš Marko Kešalj i humanitarna organizacija Srbi za Srbe više od 2 godine organizuju akciju pomoći srpskim porodicama na Kosovu i Metohiji. Marko Kešalj i Igor Rašula, predsjednik humanitarne organizacije Srbi za Srbe, su ovoga jutra naši gosti. Dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro. I sedmočlana porodica Tasić iz opštine Kosovska Kamenica je nedavno dobila svoj novi dom. Vi ste pomogli u tome, na koji način? Pa kao što smo i obećali u vašoj emisiji pre nekih 2 meseca, nakon što smo realizovali donatorsko veče, nažalost ove godine online, znači putem interneta, gdje smo prikupili preko 35.000 evra donacija. Eto, nakon tih 2,5 meseca realizovali smo akciju, izgradili smo kuću, opremili je, izgradili bunar, dakle da porodica ima i pristup vodi. Pre nekoliko dana je bilo useljenje, to smo također zabeležili kratkim snimkom na našem sajtu izveštajem. Tako da, eto, od pre nekoliko dana još jedna porodica na Kosovu i Metohiji, 8-člana, ima svoj novi dom od kojeg se nadamo da nikad neće imati potrebu da ga napuste i da ode. A kako vi dolazite do tih porodica i kako odlučujete kome ćete pomoći? Pa u suštini naša organizacija zajedno sa Markom i sa brojnim drugim i poznatim ličnostima i sportistima i brojnim donatorima gotovo na svakodnevnom nivou dobija različite apele za pomoć. Kako sa Kosova i Metohije, tako i sa brojnih drugih krajeva širom Balkana. I onda u saradnji sa našim prijateljima, saradnicima, volontera posećujemo porodice, pravimo njima kratke reportaže, pokazujemo ih putem društvenih mreža ili medija i za njih prikupljamo sredstva. Tako da smo u ovoj godini pomogli blizu 220 socijalno ugroženih porodica, a porodica Tasić je samo jedna od neki preliminarni podaci su da smo u ovoj godini prikupili skoro 1,3 miliona evra donacija i skoro isto toliko i potrošili za pomoć socijalno ugroženim porodicama. I Marko, kako je došlo do vaše saradnje sa organizacijom Srbi za Srbe, na koji način im vi pomažete, prvenstveno oko i organizacije tih donatorskih večera? Pa dobro, mi smo počeli da sarađujemo pre 7-8 godina, možda tako otprilike, povodom njihove akcije Trojka iz bloka, gdje je nekako i prirodno bilo da košarkaši dolaze i šutiraju trojke, da se sredstva prikupljaju, da se družimo sa decom i tako je naša saradnja počela. Posle toga smo došli na ideju da napravimo to, tako smo ga nazvali, donatorsko veče, gdje bismo u prisustvu određenog broja naših prijatelja, sportista, ljudi iz privrede, uz neke simbolične donacije prikupljali sredstva za izgradnju kuće. Tako da pre 2 godine organizovali smo prvo veče za porodicu Savić iz mesta Koretište na Kosovu i Metohiji. Uspešno smo završili tu akciju i eto, ohrabreni time, rešili smo da to pretvorimo u nešto tradicionalno, da se održava jednom godišnje i da na taj način možda motivišemo još nekoga da nekim sličnim akcijama doprinese još pomoći ljudima sa Kosova i Metohije. I sportisti su uvek pokazali, ne samo u ovoj situaciji, da su humani i da žele da pomognu. Da li je to u nekom slučaju opterećujuće? Nekako se uvek računa na vas? Pa znate kako, eto, iz nekog iskustva nije opterećujuće, veliko je zadovoljstvo i stvarno je pričinjava veliku sreću ne samo meni, nego svim ljudima koji su učestvovali, jer konkretno u ove 2 akcije veliki broj mojih kolega se priključio i pomogao, ali opterećujuće može da bude na način da uvidite koliko ljudi postoji kojima je potrebna pomoć i koliko god da pomažete na neki način nije dovoljno, jer konstantno se javljaju ljudi, konstantno im je potrebna pomoć i iz tog razloga sam i rekao da bih voleo da što više ljudi se priključi, da što više ljudi organizuje neke slične akcije i da probamo da pomognemo što više ljudi. I verujem da su i ti susreti kada uručujete ključeve kuće veoma emotivni i dirljivi kada vidite decu koja su socijalno ugrožena i kojima zaista to mnogo znači. Kako vi lično doživljavate te situacije? Ja se lično bavim ovim humanitarnim radom već punih 15 godina, tako da sam
preživeo i doživeo mnoge i različite situacije. Sada je to već dosta i da kažem uhodan proces što se tiče možda i te neke emotivne strane od mene, jer kažem skoro 3000 porodica smo do sada pomogli. Ali svakako svaka takva akcija je kad čovjek malo stane pa razmisli pa pogleda tu sreću dece zaista, jer vi kad nekom obezbedite novi dom, to je jedno neponovljivo iskustvo kako i za nas koji se trudimo da prikupimo pomoć i isporučimo je, tako i za porodicu koje dobije. I ta deca svakako, ono što je najvažnije, će to pamtiti zauvek. Znači to dobročinstvo koje dobiju od nekih nepoznatih ljudi će svakako pamtiti zauvek i ono što se mi nadamo jeste da kroz 10, 20, 30 godina kada možda oni dođu u situaciju da nekom pomognu, bilo da je neka porodica ili neko bolesno dete ili neka treća situacija, da će upravo oni biti ti koji će možda inicirati neku humanitarnu akciju, koji će se uključiti na poziv ili učiniti bilo šta što je u njihovoj moći da pomognu. I upravo na taj način ćemo možda i brojne ove druge probleme u društvu socijalno ugroženih i ljudi i dece, ako ne rešiti, onda smanjiti na najmanje moguću meru. Koje su to najugroženija sela na severu Kosova i Metohije kojima je potrebna najveća pomoć? Možete da izdvojite, ali to uopšte može da se poredi? Što se tiče severa Kosova i Metohije, tu situacija i nije toliko loša koliko na jugu. Naš rad je preoshodno usmeren na jug Kosova i Metohije, dakle u novobrdskim opštinama, ali isto tako trudimo se da posetimo i sela koji su u Metohiji, kojih ima negde oko 30. To su dosta mala sela, nažalost okružena vrlo neprijateljskim komšilukom, ali u suštini trude se da ostane i opstanu. Ono što je jako važno, da pored ovakvih projekata izgradnje kuća, to je možda da kažem jedna, dva, tri takva projekta koje uradimo u godini, ali preko 100 i nešto, 150 drugih porodica koje pomognemo na Kosovo i Metohiji, uglavnom u vidu građevinskog materijala ili sredstva za rad. Dakle, stoka, poljoprivredne mašine. Ono što je jako važno pomenuti da su ljudi vredni, radni, voljni da rade, ali su im potrebna sredstva i mogućnosti. Jedan deo tih problema mi možemo da rešimo. Upravo pre neki dan smo u jednoj porodici koji smo donirali građevinski materijal. Otac sa svojim sinovima sam izgradio sebi kuću. Znači, najlepša moguća stvar, najlepša moguća priča. Tako da takvih priča mi jako puno i evo ovom prilikom možda i apelujemo na sve druge i donatore, državne institucije da upravo usmere preostalim Srbima na Kosovo i Metohiji takav vid pomoći, da ih prosto postičemo da rade i da opstanu na svom zemljištu. I ova godina je zaista bila izazovna i za sve humanitarci i pokazali smo da smo i humaniji nego što smo inače. Mnogima je bila potrebna pomoć i vi ste u ovoj situaciji morali da organizujete online donatorsku konferenciju. Kako je to izgledalo? Jesu li ljudi bili raspoloženi da doniraju, da se jave? Pa mi kad smo seli pre početka, tamo negde pre početka ovog vanrednog stanja i sve to negde tako u tom periodu, kad je sve ovo krenulo da se zahuktava, što se kaže, ja moram da kažem da sam bio umireni optimista. Nisam baš teo da budem pesimista, ali nisam bio ni 100% siguran da će ovo donatorsko veče da uspe, iz razloga što je ono osmišljeno da se ljudi tu druže, upoznaju uz neko piće, muziku, neki prigodan program i donacije. Tako da krenuli smo, što se kaže, hrabro ove godine sa tim online programom i ispostavilo se da je bilo čak i uspešnije nego što se financija tiče nego prošle godine. Ja i ovom prilikom želim da se zahvalim gospodinu Aleksandru iz Temišvara koji je donirao gotovo polovinu sredstava neophodnih za izgradnju kuće, tako da nadam se da je ovo poslednja godina u tom online režimu i da ćemo već sledeće godine moći da se vratimo na ono kako smo i zamislili. Da li ljudi van granica naše zemlje koji su otišli imaju više sluha? I više financija, naravno. Ne bih uopšte tako delio ljude. Ono što je, baš sam o toj temi pre neki dan razmišljao sam sa sobom. I mislim da smo uradili jednu fantastičnu stvar gde smo unutar barem naše organizacije uspeli da te neke
podele između kao nas, matica i dijaspora obrišemo. Uopšte nije važno ko je koliko više ili koliko manje. Ono što je važno jeste da smo svi na zajedničkom zadatku, svako se trudi skladu sa svojim mogućnostima, apsolutno dijaspora u tom našem godišnjem budžetu učestvuje sa više od 70% sredstava, ali verujte, ništa manje se ljudi ne uključuju ni u Srbiji. Da kažem, nekom broju donatora, apsolutno je najviše iz Srbije. Tako da, i kao što ste i pomenuli, ova godina je bila jedna fantastična godina za dobročinstvo. Ne pored naše organizacije, pored brojnih drugih humanitarnih, pored brojnih apela za pomoć lečenja bolesne deci. Mi smo ove godine, ja mislim, prikupili možda i preko 50-60 miliona evra. Mislim, to je, da nam je neko u februaru i martu u tome priča, kaže, vi kao narod ćete uspjeti to da uradite. Neko bi rekao, ma daj, nemoj da se šališ. Potreban izazov svakako, da. Ali mi smo uradili fantastične stvari, svako u svojoj oblasti, dijaspora je naravno pomogla, sportisti su veoma pomogli, ljudi iz filmske industrije, ljudi iz privrede, tako da zaista jedno veliko bravo za naš narod i zaista smo pokazali da onaj motiv nema predaje, zaista dolazi do izražaja ono kad nam je i najpotrebnije. I samo za kraj kratko, Marko i košarka, šta se dešava na tom polju, na toj relaciji? Pa ništa, ostao sam što se kaže na neki način u košarci, u mojoj Crvenoj zvezdi. Sad više nisam na parketu ni na klupi, već na tribinama. Tako da pratim uspehe, pratim rad kluba i mogu vam reći da uživam u tome. Pa baš nam je drago. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Mi dalje pratimo rad i akcije organizacije Srbi za Srbe. Hvala još jednom. Hvala vama na pozivu.